Prema izveštaju Svetskog ekonomskog foruma sa kraja 2012. godine, naša zemlja bila je na neslavnom 141. mestu od ukupno 144 zemalja po odlasku mladih i obrazovanih ljudi. Naša pamet tražena je roba u inostranstvu, pa omladinci budućnost vide tamo gde mogu više da zarade. U Srbiji je stopa nezaposlenosti mladih u poslednje 4 godine povećena za 16%. Podatak je sa sajta Slobodne Evrope. Odliv mozgova traje od 90. godina, jer se mladi, prema rečima sociologa Ratka Božovića, nalaze u apatiji, ne vide perspektivu, pasivni su, skloni stresu i depresiji. Zbog toga se često odlučuju da napuste zemlju. Proverili smo šta o ovome misle Novosađani. Jo, pa vi najbolje znate taj odgovor, vi ste tako mladi i najbolje poznajete tu problematiku. A ova generacija srednja i u nekim kasnijim godinama malo drugačije gleda na iste stvari u odnosu na mladu generaciju. Zbog čega vi mislite da mladi ljudi odlaze? Pa ja mislim zato što prije svega su ljudi nezaposleni i moraju pronaći neko rješenje životno. Zašto odlaze? Pa verovatno imaju razlog. Kad ovdje nema hleba, šta će sa svojom fakultetskom diplomom da se pati ovdje za 300 evra? Ide preko da će zaraditi 3000 evra. Gdje poštuju njegovo znanje i sve to. Nemaju posao, loš standard i loša perspektiva. Zbog posla, zbog egzistencije, zbog para, zbog sređenih odnosa u državi. To je to. Nema šta ovdje, nema šta tražiti. I ja bi da mogu. Recite mi, zašto mislite da mladi ljudi odlaze iz Srbije? Pojma ne. Pa zbog nenailaženja posla. I neperspektivnosti i nemogućnosti zapošljavanja. Pa verovatno zbog nemogućnosti života i življenja ovdje u Srbiji. Nema šta drugo. Zbog svega ovoga što se dešava, najviše bez posla ljudi, to je to. Suština svega je najmanje posla, znači. Prema već pomenutom istraživanju, po pristupu internetu u školama od Srbije su bolji Gvajana, Kambodža, Senegal. Prema kvalitetu obrazovnog sistema imamo isti broj bodova sa Azerbejdžanom, Kuvajtom, Urugvajem. U regionu od nas je lošija jedino Grčka. Sa druge strane, u visokom obrazovanju i nauci, za 50 mjesta bolje smo rangirani nego u ostalim oblastima, kao što su pravosuđe i infrastruktura. I u ovim uslovima kvalitet i obrazovanje mladih ljudi u Srbiji nije sporno. Ono može da se nagradi samo radnim mjestima. Rješenje koje je veoma jednostavno, ali po svemu sudeći teško izvodljivo. Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vodisavljev, a vi gledate emisiju Pres Presek. Evo, videli smo dobar, vrlo dobar prilog, odličan prilog mlade koleginice i pretpostavljam da već znate o čemu ćemo večeras govoriti o ovoj emisiji. Dakle, govorit ćemo o mladima, kako je koleginica lepo rekla u jednom momentu u prilogu, o odlivu mozgova. Dakle, najbolji odlaze iz ove države, odlaze na mladi. Zbog čega odlaze? Eto, neko je pre neki dan rekao, pa otišli su i Tesla i Pupin iz tadašnje Austro-Ugarske, nisu otišli iz Srbije, nego iz tadašnje Austro-Ugarske. Da li je to sindrom Tesla i Pupina ili je razlog nešto drugo, ili u pitanju nešto drugo? Ja večeras razgovaram sa profesorkom, doktorkom Uranijom Kozmidis Luburić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Mislim da ste vi prava osoba za ovu vrstu razgovora. Vi ste profesor na fakultetu, radite sa mladima. Da li zaista, da li je to tačno da mladi masovno odlaze iz Srbije? Pa tačno je da odlaze iz Srbije. Koliko masovno, zavisi u odnosu na koji period poredite. U odnosu na period od pre 20-30 godina, zaista jako, jako masovno odlaze. Možda se taj trend nešto usporava u međuvremenu, ali i danas je taj broj prilično velik. Naravno, to nikako nije sindrom Pupina i Tesle, to je nekada bio sindrom Pupina i Tesle. Ljudi su odlazili radi boljih uslova koje su imali, da se još više usavrše, naravno. A danas odlaze praktično zato što ovde zaista nemaju posla. Zaista nemaju posla odgovarajućeg onom zašto su se usavršili, zašto su stručni. Dakle, završavaju fakultete i nađu se pred zidom kada taj fakultet završe, čak i odlični studenti, pre svega odlični studenti. S jedne strane, to je upravo razlog taj što nemaju ovde uslova da se zaposle. S druge strane, mislim da je i opšte okruženje i
čitav život u Srbiji postao pomalo i depresivan za taj mladi svet. Da. Kažete, nemaju uslova da se zaposle, sad to je malo nejasno. Dakle, svakoj državi su potrebni stručnjaci, ali tako? Međutim, evo, jasno, da. Da, evo ovih dana, naravno ne ovih dana, to jeste sindrom već dugi niz godina, ali evo ovih dana neke kolege su baš o tome pisale da mnogi mlade ljude čak više i ne zanima toliko obrazovanje i nisu toliko ni zainteresovani da završavaju neke škole, jer vide da kad završe škole da ne mogu da se zaposle, nego prevashodno gledaju da li mogu da se učlane u neku stranku, a po mogućnosti da to ipak bude neka stranka koja je trenutno na vlasti, da li na gradskom nivou. Pa to jeste jedna od bolesti ove države koju treba lečiti, a to je da se ljudi učlanjuju u pobedničku stranku u potrazi za poslom. I to je zapravo bolest. To nije normalna situacija. Da. Čovjek treba da se priključi nekoj stranci iz ideala, iz programa, zbog programa te stranke, zbog nečeg što želi da uz stranku popravi u društvo, a ne da bi našao posao. Znači, sećate se da je bilo ranije priče kako da bi postao neko, nešto, direktor, mora da bude član Saveza komunista, da. Odnosno komunističke partije. Moralno partijska podobnost. Danas ne možete biti portir ako niste član stranke, i to ne bilo koje stranke, nego stranke koja je na vlasti. To znači da neko, da bi opstao u poslu, treba promijeniti 5 stranaka ili 6 stranaka, jer se stranke menjaju na vlasti, da bi završio svoj radni vek. Ali ne mogu da kažem da su nezainteresovani mladi za studije. Ja radim na Fakultetu tehničkih nauka, koji je jedan ogroman fakultet, najveći u Novom Sadu, i mi imamo svake godine veliki broj mladih ljudi. I sad je to opet problem, a šta kada oni završe te fakultete? Naravno, nije problem sa svim usmerenjima. Imate usmerenja koje još uvek nalaze posao u Srbiji, međutim, glavni problem Srbije je što privreda ne radi. Čim privreda ne radi, vi nemate gde te ljude da zaposlite. Ta gomila stručnjaka, odnosno veliki broj stručnjaka koji se završi... Su potrebni stručnjaci. Pa naravno da jesu, ali, onda je to zatvoreni krug. Oni su potrebni da bi privreda radila, privreda ne radi, i onda im ne trebaju stručnjaci. Tako da je osnovni, zapravo po mom mišljenju, problemi ove države zapravo privreda. Kako pokrenuti privredu? Kako motivisati ljude da se uključe, ne stranački, nije to problem stranaka, to je problem čitavog društva. Dakle, kako ih izvući iz te depresije i pokrenuti da rade, da imaju ideje, da stvaraju. Vi znate, mi smo prošli ratove razne, taj poslednji rat, drugi svjetski rat koji je bio ovde, posle toga je zemlja bila razorena, pa su ljudi bili motivisani, mi nismo imali ništa, nijedna fabrika nije postojala. A je postala ideja i postoje motiv. To je ono što treba se pokrene i odmah će se i stručnjaci tu uklopiti. Da, ali sad vi kažete treba da se pokrene privrede. Da li privredu mogu da pokrenu političari ili ipak stručnjaci? Opet je to neko vrzino kolo. Vidite, vi sad ovi konkursi za javna preduzeća, uglavnom se opet to gleda, bez obzira na to što su mnogi pre ovih poslednjih izbora govorili da će doći do te departizacije, da će se birati stručnjaci, da će svi ti mladi ljudi možda zaposliti, opet se nekako biraju političari. Da li političari, da li vi verujete, vi ste se i bavili politikom, da li vi verujete da političari mogu da promene stvari? Pa političari moraju u državi stvari. Političari vode. Ne bez stručnjaka, da vam posao. Ali među političarima mora da postoje ljudi koji su misleni. Dakle, koji imaju ideje kako da se ovo društvo razdrma i kako, naravno, uz vojsku stručnjaka da podignu i privredu pre svega i da uposle taj sav mlad svet koji završava. Političari vode državu, zato postoje. To im je posao. Nije im je posao da se bave samim sobom, kao što je to bilo u poslednjih 20-30 godina. Dakle, političari su se zaista bavili sami sobom i da ne kažem šta sve drugo nisu radili. Da. A da li se nešto promenilo? Da li vi vidite da se nešto promenilo u odnosu na, eto, ono vreme kada ste vi bili politički aktivni? Da li sad ipak nekako, da li se možda više gleda da se biraju stručnjaci i u ministarstvima
vi ste radili u ministarstvu, je li da, tako? Da, ja sam bila državna sekretar u ministarstvu. Da li, kakav je kriterijum bio tada, ako možete neko poređenje da napravite i kako je sada? Da li mi imamo najbolje ljude u ministarstvima? Da li imamo najbolje, najstručnije ljude na nekim rukovodećim mestima, u nekim firmama koje su bitne za funkcionisanje države? Apsolutno, po ovim imenima koje ja vidim i biografijama koje sam pročitala, tu i tamo se nađe neko koji je zaslužio da bude na tom mestu, ali uglavnom su to ljudi od političke karijere, ali ne baš stručni. A kakav je kriterijum, eto, kakav je kriterijum, pošto ste vi bili državna sekretarka, kako se biraju ljudi na ta rukovodeća mesta? Ja sam tamo došla verovatno slučajno, pošto ja nikad nisam bila klasičan političar koji je baš bio poslušan u svemu, niti sam, za mene su govorili da sam samostalan igrač. Igrom slučaja sam se našla na tom mestu, ali mislim da sam i puno uradila na tom mestu. I apsolutno mislim da na tom mestu treba postoji stručnjak, da sedi stručnjak. I sadašnji državni sekretar je skroz okej, ja imam saradnju sa njim, pošto sam u nauci, on je stvari državni sekretar, zato što imam saradnju s njim vezano za nuklearne objekte Srbije u kojima sam još uvek kao predsednik nadzornog odbora, upravnog nadzornog odbora, koji će sad verovatno da se menja ili šta će već raditi, ne znam. I imam dobru saradnju sa njim i mislim da je u nauci uvek nekako morao da se nađe stručnjak. Prije svega morao biti doktor nauka. Samim tim je već sam sebe obeležio na neki način kao stručno lice, bar je znao šta je nauka. Tako da je mogao da se sa stručne strane bavi. Bojim se da u drugim oblastima su se stručnjaci malo ipak povukli. To je ono što ja kažem depresija u narodu. Dakle, treba ih motivisati. Treba im pokazati da može i drugačije. Da nije uvek samo politička poslušnost glavni kriterijum da li ćete se vi naći na nekom mestu ili nećete naći. Danas sam slušala Aleksandra Vučića i moram reći da par rečenica koje on izgovorio je kod mene, ne kažem, probudilo nadu, ali je izazvalo interesovanje jer je pokazalo da ima neke dobre namere u tome svemu, a vidjet ćemo šta će biti rezultat. Za sada ne vidim da je taj privredni deo pokrenut. Ono, borba protiv kriminala, korupcije je počela, jer to je samo početak. To je vrh ledenog brega koji ne znam kada će moći da se skroz svede na najveliše na nulu, ali sa privredom stvari stoje katastrofalno, a to je nama i veći problem od kriminala i korupcije. Da. Jer kriminal i korupciju imate i u razvijenim državama. Naravno. Ali to sam htjela da vas pitam. Dakle, evo sad se govori o rekonstrukciji vlade, pretpostavljamo da će se to ovih dana i završiti, da ćemo videti rezultate pre svega kako će izgledati ta rekonstruisana vlada, a onda ćemo i očekivati neke rezultate od te rekonstruisane vlade. Ali opet vas pitam, hajde da nekako od 2000-te da se ne vraćamo toliko unazad, koliko kada su ti neki problemi bili glavna tema, problem kako će profunkcionisati privreda ili, na primjer, problemi sa tim aflatoksinom, u kojoj meri političari traže savet stručnih ljudi? U toj meri u kojoj nisu sujetni. Ja bojim se da su naši političari prilično sujetni. I jedni te ista lica se suviše dugo nalaze u nekim političkim sferama i to nije uvek dobro. To nije dobro zato što onda se počnete baviti uglavnom sa ovom, postajete suviše sujetni, ne pitate struku, ne pitate nikog, mislite da ste najpametniji i onda to naravno ne vodi ničemu. Ja, što se tiče rekonstrukcije vlade, za mene to nije tema broj jedan. Jer rekonstrukcija vlade ne mora da znači ništa sama po sebi. Ako će opet doći neki novi političar koji je dobar vojnik stranke. I stranke koje su u koaliciji, ili tako? Nema veze čak iz koje stranke. Koje su možda potrebne za funkcionisanje. Znači, ja sam potpuno izgubila iluziju da na ovim prostorima je Demokratska stranka bolja od Napredne ili je Napredna bolja od LDP-a.
za mene nema ni, tu, neću da kažem, nema nikakve razlike, ali za mene su sada važni ljudi. Znači, koliko ume, koliko zna, šta je uradio. Dakle, rekonstrukcija sama po sebi, ako će doneti nove dobre vojnike stranke, koje su zaslužili to mesto zato što su od početka prvo delili letke, išli od stana do stana, kampanje vodili, pa su bliski sa svojim liderom postali i zato postao ministar ili državni sekretar ili direktor, onda je to isto. Onda tako možemo rekonstruisati vladu do besvesti. Problem je naš što mi treba da rekonstruišamo misao, znači ideju. Znači, mi moramo imati ideju šta sa ovom državom treba uraditi. Ali prvo u ekonomskom i u smislu razvitka privrede, jer to je, novac je osnova svega. Da, ali nekako uvek smo imali neke druge važnije stvari. Kosovo je bilo nekako uvek kao tema. Pa nismo mi imali, imali su političari. Pažnje posvećivalo, da. Pa to se, ovo što je sad urađeno, moglo je biti urađeno pre 15 godina. I mi bi danas bili u Evropskoj uniji. I onda nam mladi ljudi ne bi odlazili. Pa sad, pitanje je da li je Evropska unija... Oni bi odlazili ili bi se vraćali? Pa mi, bili bi tu. Bili bi tu, da. Ne bi bili sastavni deo Evropske unije. Mada i ja, i kad se priča o Evropskoj uniji, ja to ne dižem u nebesa. Znači, mi treba da sredimo naše okruženje, našu državu. Turska nije u Evropskoj uniji. Pa fali joj nešto, ali joj fali mnogo manje nego nama. Znači, nije nama Evropska unija spas. Mi sami sebi smo spas. Da, ja sam sad u jednom momentu uspomenula aflatoksin, pa ću se vratiti, mislim, nije to tema, ali ja se tačno sećam da prošle godine u vreme berbe kukuruza, da su neki profesori sa poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu upozoravali da se zbog suše u kukuruzu pojavio aflatoksin i kao da niko to nije čuo ili nije želeo da čuje ili nije hteo da sluša stručnjake i onda smo imali sve ovo što smo imali. Početkom godine, tamo negde u martu, kada je tam bila afera. Pa to je afera koja je... A koliko ima takvih slučajeva da je stručnjaci, da mi čak ni ne znamo, jer nismo u prilici da saznamo koliko ima takvih slučajeva gde stručnjaci, možda iz vaše oblasti, upozoravaju na nešto političare, gde oni nisu kompetentni, a opet vi kažete možda zbog sujete neki neće da prihvate savete stručnjaka. Pa ne samo zbog sujete, možda i zbog nerazumevanja. Evo, vi ste pomenuli aflatoksin, mada je to verovatno jedna od niza pojava za koju smo slučajno saznali. Mogli smo i da ne saznamo da nisu Hrvati i Mađari pokrenuli to pitanje. Moglo je to da prođe tako pa da se oko svega ne otvori afera, a ko zna koliko toga još drugačijeg ima. Ja mogu da govorim o oblasti u kojoj sad trenutno najaktivnije radim, a to je taj nuklearni otpad. Ja moram da vam kažem da mi zaista jako mnogo prepreka imamo da objasnimo ljudima koliko je to opasno. Dakle, i dan danas u Srbiji, u vlasti, među političarima koji treba da, jer smo mi vezani za politiku, pošto smo pod ingerencijom Ministarstva nauke, da shvate da taj nuklearni otpad može biti strašno opasan ako nije čuvan kako treba. Dakle, dok je doprlo do ušiju nadležnih, trebalo jako mnogo vremena. Ima još jako mnogo stanica s kojima mi komuniciramo, koji još uvek uopšte ne razumeju o čemu se tu radi. Moram vam reći, recimo, za prošlu godinu nama je program prošao, to je pred javnom preduzeću Nuklearni objekti, prošao u novembru mesecu. Budžetom nije bio predviđen jedan jedini dinar za nuklearne objekte. Ove godine smo u budžetu dobili jako malo para, tek toliko da ta firma preživi. Nije stvar da li je to javno preduzeće ovako ili onako, stvar je da je ono zaduženo za čuvanje nuklearnog otpada i za uvođenje reda u nuklearni otpad. To je opasna igra, jako opasna igra. Ali, nažalost, malo je ljudi koji to razume i malo je ljudi koji u tome, u stvari, zaista učestvuje kako treba. Da. Evo, ja se sećam da ste vi pre izvesnog vremena gostovali ovde kod nas na televiziji i baš je bila tema nuklearna energija. I sad, slušam vas i razmišljam koliko zapravo mi govorimo u medijima
o tim nekim, koliko se bavimo naukom. Ja znam ranije da su na televiziji, pre svega u tim elektronskim medijima, mnogo pažnje bilo posvećivano tim nekim naučnim temama. Sada, evo vi ovo što govorite, možda će sad čuti gledaoci televizije Kanal 9, ne znam koliko se zaista, možda kad se nešto, ne daj Bože, desi, onda kao onda, Fukushima ili onda, tako nešto. Onda se malo bavimo nekoliko dana tom temom. Dakle, koliko je uopšte svima nama zanimljivo ono što jeste naš život i od čega zavisi razvitak države, a koliko se više bavimo rekonstrukcijom vlade i tim nekim političkim temama. Pa mislim stvarno... da se mi unazad bavimo raznim rekonstrukcijama, politikom i političkim temama i opštim temama jako dugo. Da se mi u stvari godinama, desetinama godina unazad ne bavimo pravim stvarima, ne bavimo stvarima od kojih se živi. I ono što nas okružuje i čini život, kao što je nauka. U nauku se svi kunu kad je predizborna kampanja, to je tačno. Da. Na nauci svi kao podižu, to je naša budućnost, to je budućnost naše dece, to jeste budućnost. Nauka jeste nešto što treba da vodi i u stručnom delu, da vodi i privredu, pa ja se sećam perioda, dugo se sećam, na sreću ili na žalost, perioda kada su se naši studenti školovali, ne da se bave naukom samo, nego da rade u privredi. Mi sada školujemo naše studente koji će jedan dobar deo otići u nauku. Ja ću vam dati samo jedan podatak. Ja kad sam bila državni sekretar, mi smo imali 6.500 koji više ili manje, 6.500 registrovanih naučnika. Danas je taj broj duplo veći. Od 2007. 2008. do danas nije prošlo mnogo godina da bi se taj broj toliko povećao. Odakle nama toliko mnogo naučnih radnika? Pa ti svi dobri studenti koji ne odu napolje, zapravo odu u nauku. A trebali bi da odu u privredu. Zato što, da, nima gde se zaposle. A trebali bi svoje znanje da primene u privredi. Da. I to je problem. S druge strane, za nauku se izdvaja užasno malo para. Upravo sam to htela da vas pitam. Mi smo pre izvesnog vremena govorili o kulturi ove emisije, pa smo zaključili da se zaista jako malo pažnje i novaca posvećuje kulturi. Čini mi se da je ista situacija i sa naukom. Ma ja mislim da je još gore, zato što samo svak kuka za svoje, to je tačno. Mi izdvajamo 0,3% bruto nauke. Dohodka. Naše zemlje, zapravo zemlje u okruženju oko 1%. Naš ideal je 3% bio. Ja sećam kad sam ja bila državni sekretar da smo mi rekli 1% ćemo dostići za našeg mandata. Nismo završili mandat, to je druga priča, ali je taj procenat još pao. Verovatno zbog povećanja broja naučnih radnika, ali i zbog nedostatka para. Ali kada para nema, onda treba da vidite a gde ulažete ono što imate. To je kao kućni budžet. Pa ako ćete u ono što treba da vam je motor napretka, ulažete najmanje ili jako malo, ja vam moram reći, naučnici danas nemaju za materijalne troškove. Ne dobijamo materijalne. Znači, naučni radnici imaju idu u kongrese, na konferencije, štampanje radova je okej, jer je to tvoja lična stvar. Mi smo štampali radove u vreme sankcija. Da, to sam da kažem, to je bio problem koliko smo mi bili izolovani od svega onoga što se u svetu dešavalo. Pa naučnici su se i tada probijali. Štampamo mi radove i sada, ali časopise teško dobijamo. Tako da je i u tom pogledu savršavanje mladih naučnika ovde ograničeno. S druge strane, od njih da bi napredovali u svojoj struci se traže, zahtevni su. Znači, da bi napredo mora da ima određen broj radova, mora da ide na kongrese, na konferencije, sve to... Treba da plati svog džepa, plate naučnika nisu baš velike. Tako da, prije bih rekla da su različno male. Pa ne znam, ako je istina da primaju samo to što primaju, a ja moram reći, u ono vreme kad sam ja bila u ministarstvu, ja bar za one koje ja znam, znam da su primali to što su primali, ni to nije veliko. Mislim, s obzirom na odgovornost koju imaju, oni bi trebali da imaju daleko veće primanja, ali naravno i da ne budu korumpirane. Da. E sad, mladi nam odlaze, nažalost, i ne vraćaju se, ali pritom je vlada imala ideju da na neki način one koji su 90-ih otišli iz ove države da vrati. Pretpostavljam da znate za tu ideju. Da.
predstavnika ranije vlasti. Koliko smo mi uspeli u tome i da li je uopšte zaživela ta ideja da se ti stručnjaci koji su nekada otišli iz Srbije vrate? Pa da bi i šta je njima zapravo nuđeno i šta su dobili neki koji su se vratili? Pa ja ne znam baš da su se nešto vratili. Da. A ako su se vratili, ja tad nisam znala da su se vratili. Među vremenu su se vratili vjerojatno nazad, pa zato ni ne znam da su se vraćali. Da bi nekog vratili nazad, morate da mu kažete zašto ga vraćate. Da mu date ideju a šta on to treba ovde da radi. Kako da pomogne da se pokrene Srbije. Da se bavi naukom ovde, pa bolje će se baviti naukom tamo gde za to imamo uslove ovde. Nema uslove kakve nude zemlje napolje. Da. Da se bavi privredom, nema privrede. Kako da se bavi privredom? Gde da ga uključite u privredne tokove? Tako da mislim da je to ideja dobra, ali samo ako znate šta nudite tom nekom koga vraćate. Tako da mislim da je to bila malo utopistička stvar. Ili opet neka priča politička da bi se možda neki politički pojavili. Znate šta, mi smo toliko svi postali sumnjičevi kada je neka priča u pitanju, uvek mislimo, aha, a šta je politička pozadina cele te priče? I to je ono što se izgubio autoritet, to je gubljenje autoriteta. Dakle, naši političari su davni dan izgubili autoritet i sad je jako teško ovima koji su sada da ga povrate. Među njima sigurno da ima dobrih likova, ali vi kad god neko govori, vi kažete aha, a šta je sad iza toga? Tako da će trebati vreme, verovatno, ali to vreme ne tek tako provedeno, nego taj neko mora da u tom vremenu da narodu dokaza, ali zaista realni dokaza, da stvari idu ka boljem. Znači da će bolje ljudi živeti pre svega. Da, i mi sad ovaj... Kad smo govorili o toj kriminalu i korupciji, pa šta mi kao obični građan ili neko kao običan građanin ima od toga što je sad neko uhapšen? A kakve konkretne koristi, da. I leži u zatvoru o našem trošku. Da, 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 još i to. I jede o našem trošku. Ali dobro, počelo se. Pre toga, ni toga nije bilo. Naravno. E sad ćemo vidjeti šta će biti iza toga. I od toga zavisi da će se nekom verovati ili neće. Da. E sad, bolji život, obećanja u iščekivanju tog boljeg života, to je nešto s čime su nas, posebno kada su izbori, nekako, hajde da ne upotrebim neku težu reč, pričali su nam, eto, priča o tom boljem životu i onda ja sam valjda prošli put u emisiji rekla da jedino ga imamo na ovoj televiziji u reprizama, ali ono o čemu se isto govori već godinama unazad jeste ta departizacija. I tema ove emisije nekako sam tako naslovila stručnost ili politika, dakle vi jeste, mi vas pamtimo kao odbornicu u Skupštini grada Novog Sada, dakle vi jeste pripadali toj nekoj opciji koja se zalagala za tu stručnost ispred politike, ali mi nekako ne vidim da smo nažalost moju ja isto još uvek ne vidim, u nekim sporadičnim primerima možda da, ali to treba da postane generalno. Dakle, ta rečenica koju je lansirao svoje vremeno G17 i kog se najmanje držao je stručnost ispred politike, prava rečenica. Dakle, politika da, ali ne može bez pomoći stručnjaka, i ako će ono što treba da je struka voditi političari, onda to neće biti dobro. I to godinama unazad, a i sad još uvek nije dobro. Znači, ako ova vlast koja je sada ne uključi struku zaista, ne deklarativno, ne pričam, nego zaista da pravi stručnjaci se nađu na pravim mestima, onda će opet doći do neke smene vlasti i tako do u nedogled. Dok nekom nekad jednom ne prekipi. Znači, ta rečenica što je danas izgovorio Vučić, evo, citiram ga drugi put, nisam ni sanjala da ću ga citirati, ali eto, stvari se menjaju, čovjek je bio mlad i napredovao, u svakom slučaju, da su oni sad ograda između ponora i ovog što Srbija sad jeste,
ta rečenica je meni onako kao nekom profesionalcu u proceni mladih studenata, je li tako, koliko ima u glavi, da, pokazala da on zaista ima u glavi. Samo je pitanje koliko će on imati snage to da sprovede. A da li to može jedan čovek? Koliko će? I koliko sad imamo tu priču? Koliko mi sad imamo tu priču da sad mi svi kao ono uprte oči u Aleksandra Vučića, hoće li Aleksandar Vučić, pa ne može. Da li može? Da li su ipak njemu potrebni ove ljudi i stručnjaci? Pa naravno da su mu potrebni ljudi, to je druga moja rečenica. Pa sad, ajde da vidimo ovu vladu koja je. Pa to je druga moja rečenica, što sam treba kažem, on sam ne može ništa. Da. Znači, suviše je zagađena sredina da bi pojedinac mogao u njoj da pliva kao riba u čistoj vodi. Znači, njega će spoticati na sve strane, spotiču ga i sad verovatno. Ja hoću da verujem da on to što kaže zaista i misli. A koliko on može zbog toga, zbog te koalicione priče, koliko tu može Aleksandar Vučić sada, jer gledajte, sad vidjet ćemo kako će izgledati rekonstruisana vlada, ali hajte da nakratko analiziramo koliko je stručnjaka bilo u još uvek aktuelne vlade, koliko ima još, da ne kažem, bilo, jer još nije rekonstruisana vlada. I da li će se stvarno promeniti, da li je svrha ove rekonstrukcije da se stvarno dovedu kompetentni ljudi na čelu? Pa ja mislim da je Vučićeva ideja da dovede bolje, ali s obzirom da je do sada praksa pokazala da u prvoj garnituri ili prvi ešalon uvek idu, izbacuje stranke svoje kao najbolje. E sad, ako oni izbace manje dobre političare, a bolje stručnjake, onda će biti dobro. Ako opet izbace neke svoje dobre političare, a ne stručnjake, manje dobre političare od prvih, jer prvo su izbacili svoje najbolje što imaju, ako onda sad izbace manje dobre političare, opet nikakve stručnjake, onda opet ništa neće valjati. Ako izbace manje dobre političare, a bolje stručnjake, onda imaju šanse. Ali, koliko sam ja shvatila, ta rekonstrukcija može da ide dok se ne napravi nešto dobro. Pa mislim da i to nije loša ideja. Rekonstruišimo se 100 puta do sad. Nije bilo rekonstrukcije. Ajde, vidimo, možda je to neki recept. Bilo je i u ranim vladama. Pa teško da je ovako baš išlo. Ja ne bih volala samo to da bude hleba i igara za narod, ja bi zaista volao da bude pokušaj. Ali opet ljudi nekako, i posebno kolege novinari, kada je reč o rekonstrukciji vlade, razmišljaju ili komentarišu da je zapravo cilj rekonstrukcije samo da se opet na neki način zadovolje neke koalicijone potrebe, koliko tu ima zaista prave želje da se pokrene nešto u Srbiji nakon te rekonstrukcije. Pa, gledajte, ja mislim da među njima neki zaista žele da pokrenu. Ne mogu da verujem da baš niko ne želi da pokrene. Ima tamo, naravno, ljudi koji bi voleli tako do kraja života. Da se rekonstruišu i da sede tu negde blizu, ne mora baš u ministarskoj, ali tu negde i tako do kraja života, nema svoju struku, pa to mu je posao, pa šta sad? Ima, sigurno, i većina je verovatno tako. Ali ja hoću da verujem zaista da, ja sam nepopravljivi optimista, znači ja hoću da verujem da iza ovoga ipak leži neka dobra ideja, ali tu ideju treba realizovati. Nije dovoljno, to nije samo dovoljno. On mora dovesti kogod se rekonstruiraju, moraju doći ljudi koji zaista imaju viziju. Da li ti ljudi moraju, ja moram to da vas pitam, da li ti ljudi moraju da budu članovi neke stranke? Naravno da ne moraju. Ali do sada nije bilo tako. Pa to je bolest, pa ja sam rekao. Do sada nije bilo tako. Pa nije, nažalost. Jednostavno, svi koji su negde na čelnim mestima jesu u nekoj stranci, ako nisu, onda se učlane u tu stranku ili prelete iz jedne stranke u drugu stranku, pa evo ovih dana imamo toliko preletača kao što smo imali dok je Demokratska stranka bila na vlasti, onda smo imali, svi su se masovno učlanjivali u Demokratsku stranku, sad opet imamo da se u SNS masovno učlanjuju, dakle, da li neko može da dođe i da kaže, evo ja sam sad završio Fakultet tehničkih nauka, ja sam stručnjak iz, ne znam, oblasti nuklearne fizike, da li vama treba, ali ja neću da se bavim
neću da budem politički aktiva, neću da imam tu knjižicu, neću da budem član partije. Pa naravno, hoću samo za to da još se uvek bavim ne može, strukom. To je taj, rekla sam vam, bolest, da ne možete biti ni portir ako niste član stranke, i to je strašna greška. Zato što se onda, to je greška koja je prva napravila kao velika stranka, Demokratska stranka, jer je učlanjivala stvarno, onako što bi rekli, po 50 ljudi odjednom koji su u stvari samo tražili posao i ništa drugo ih nije zanimalo. I čim vi imate takvu stranačku vojsku, nema vam budućnosti. U svim razvijenim zemljama vi nemate mnogo članova stranke, vi imate puno simpatizera. Ali da, ne i ljudi puno... koji kad su izbori glasaju za naravno. Neku opciju. Tako da ja apsolutno mislim da je spas ove zemlje u stručnjacima, samo ih treba ubediti sada da dođu. Zato što su stručnjaci se povukli i ne žele više u svemu tome da učestvuju. I onda šta preostaje? Preostaju samo goli političari. I zato mislim da je, nije on jedan čovek, ali očito je sada najpopularniji, da je njegova misija da privuče stručne ljude, zaista ne moraju biti članovi stranke. Zašto moraju biti članovi stranke? Za Boga milog. Pa članovi stranke, pa kakva je to kvalifikacija biti član stranke? Zato ja uvek kažem stručnost ispred politike. Ali dobro, sad se bira, na primjer, direktor nekog preduzeća koje pa je bitno, konkurs. Pa ide konkurs, ali opet nekako videli smo i ove konkurse sada, nekako se već unapred zna, mislim, moramo otvoreno govoriti, videli smo u gradu, da se već unapred se zna da će biti ipak izabrani ljudi koji jesu iz nekih partija. Pa gledajte, to će onda neko vreme trajati ovako kako traje, pa će onda oni proći isto tako kako je prošla i Demokratska stranka, jer to ne može dovijek. Znači, ja sam videla po gradu šta se radi i to naravno da nije dobro, naravno da ne, pogotovo što su to preletači i ti direktori su bili u Demokratskoj stranci, pa su sada članovi SNS, pa u ostalom u predsjedništvu SNS sede neki koji su promenili 5 raznih grupacija, te bili su sa ovima, te bili su sa onima. To samo govori o ljudima. Poverenje u takve ljude? Pa nikakvo poverenje. Kako možete imati poverenje? Pa u čemu je onda tu kvaka da su privlačni ti ljudi koji preleću iz jedne stranke? Pa zašto ih onda primaju u stranke? Ne mogu da shvatim. Kao da su oni privlačni od tih stručnjaka o kojima govorimo večeras. To je ono što većina, nažalost, još uvek političara ne voli. Su sujetni, ne vole bolje od sebe, ne vole stručnije od sebe, a to je greška. Neko može biti super političar, okružen stručnjacima i da napreduje fenomenalno, zato što stručnjaci rade stručni deo posla za njega. Ovako kad se okružite sa ljudima koji su u poltroni, koji se guraju, koji žele traže posao, koji su gori od vas, nema napreda. Uvijek treba da se družite s boljim od vas. I sad, uključit ćemo još malo gledalce, ali setila sam se nekako da su ranije tako govorili i da je taj neki skepticizam postao, šta ako dođu na vlast Srpska radikalna stranka ranije, sada Srpska napredna stranka, oni nemaju stručnjake. To jeste bila rečenica koja se stalno ponavljala. Kao, eto, ako oni dođu na vlast, oni nemaju stručnjake, koga će da... Imali smo od 5. oktobra do prošle godine, eto, tu neku vlast za koju smo mislili da imaju stručnjake, pa vi ste rekli da ništa nije pokrenuto. Nije. Da li je ta vlast imala stručnjake, da li ova vlast nema stručnjake? Je li pokrenuto? Pa nije pokrenuto. Osetili bi valjda taj bolji život. Pa nije. Valjda bi taj bolji život. Ali da li vi mislite da je, na primjer, bivša vlast, da su demokrate imale bolje stručnjake, pa se možda nisu bavili ono što je trebalo da se bave, a da možda ova vlast nema stručnjake? Ako mene pitate, ja mislim da je i vrh demokrata s par izuzetaka je imao više lopova nego stručnjak. Dobro, to ste vi sada tako. Pa ne, tako je, mislim, to je evidentno. Zato su, pa, ko je doveo SNS na vlast? Dobro, i lopovi su stručnjaci. Pa jesu za lopovluk. Da. Tačno. Da. To je tačno. Daj Bože da ovde bude nešto drugačije, ali pošto je jako mnogo njih preletelo u SNS, upravo i takvih, koje
mislim, znaju mnogi za njih mnogo što šta, pa su sada u SNS-u, pa će opet doći na neka rukovodeća mesta, onda ćemo opet kroz 10 godina reći, ali su ovi krali. Samo ja ne znam dok li više. Da, pa dobro, mislim, pokrenuta je ova inicijativa od strane prvog potpredsjednika vlade, gospodina Vučića, borba protiv korupcije i kriminala, vidjet ćemo koliko će to dati rezultata, dakle ne može to za godinu dana i ne može sam, naravno, da. I njemu je pomaklo, ja bih mu mogla reći 10. A i naravno, posle ove rekonstrukcije ćemo i videti, možda ja sam uspela malo da čujem ono što je gospodin Vučić govorio, da verovatno neće u rekonstruisanoj vladi biti ministar odbrane, tako da će se možda ipak baviti, posvetiti možda nekim drugim stvarima više. Jer ne može on sam, sve jedno. Opet ne može sam, naravno. Da se oslobodio i tog ministarstva, on ne može sam. On prvo sam ne može sve ni da vidi. Ja znam za bar 5 ljudi koje ne bi smelo da budu u njegovom okruženju, jer imaju biografije koje mu nisu prilične onom što on priča, a on očito ne zna. Jer ne vidi da su ti ljudi oko njega. Znači, on mora da ima tim takvih kao što je on. Ili bolji onoga što mora da se naprave te neke koalicije. Znamo kako to funkcioniše. Kad se završe izbori, onda sklapaš koalicije sa onima. Ali zašto koalicija tako funkcioniše? Zato što trguju. Tome je problem. Njih ne interesuje prosperitet države, jer onda su na istom zadatku, onda nije važno da li si ti u stranci u URS-u ili si u SPS-u ili u SNS-u, na istom si zadatku. Kad koalicija postaje problem? Kad počneš da trguješ. Kad brojiš javna preduzeća koje si ti uzeo, javna preduzeća koje si je onaj uzeo, umjesto da kažeš, gledaj, ja imam stručnjaka za ovog, je li tvoj bolji od mog? Daj da vidimo na konkursu. Na konkursu će se pokazati, možda će biti iz 5. stranke, možda neće biti stranačka ličnost. Onda nema problema sa tim da li u koaliciji 2 stranke, 3 stranke, ako ti gledaš zajednički interes. Ako gledaš svoje interese u toj koaliciji, onda nastaje problem. Da. Evo da uključimo i gledalce. Poštovani gledalci, možete da se uključite, pretpostavljam da nas gledate. Broj telefona je 021-522-733, ali često imamo reakciju, spomenula sam kulturne poslanike, koji reaguju na te neke stvari koje se dešavaju u državi gde zaista se možda za kulturu ne izdvaja dovoljno sredstava ili se nekako kultura stavlja na marginu. Koliko se naučni radnici, evo koliko vi ste u nekoliko navrata večeras u emisiji rekli da ćutite ili jednostavno ste, koji termin ste upotrebili, da ste ne depresivni, nego drugačije ste rekli, da ste da ide depresivni, da. Koliko je možda u ovom momentu potrebno da se čuje i vaš glas, da kažete bez nauke nema napretka u državi? Pa to je, mislim, poznato, to ne treba, to je kao kad nekom kažete, ali gledaj, ja sam plav. Pa ja jesam plava, pa vidiš da sam plava. Treba da ti kažem da bez nauke nema napretka. Pa nigde u svetu bez nauke nema napretka. To znaju i mala deca. Da. To zna i moj bratić od 4-3 godine da bez nauke nema napretka. Nije stvar u tome. Stvar je u tome što cijela država, u cijeloj državi nema sredstava. Nema se novaca. Prazna je kasa. I onda vi uzmete onima koji najmanje galame, mi najmanje galamimo zato što smo, kad nam je loše, a mi onda krenemo da pišemo udžbenike, da pišemo naučne radove, ko noji, što kažu, zabijemo glavu u pesak i tu nađemo negde sebe, što nije isto dobro. Ali i nema nas mnogo, nas ima 13.000, to nije mnogo, spram 9 miliona ili koliko nas ima, to nije mnogo. Tako da mi nismo neka kritična masa koja bi trebala nekog da plaši. Pa nas usput malo i zaborave. I onda kad se neka afera pojavi,
iz oblasti prosvete, onda se nekako setimo. Pa dobro, prosvete, kritikujemo, već nešto drugo. Da, pa dobro, to već je veća vojska. Da. Prosvete veća vojska, ako mislite na ove testove, ja sam malo tu drugačije od ostalih. Svi su nadigli oko toga galamu najstrašniju. Ja mislim da je problem u načinu testiranja, a ne u tome šta se zapravo desilo. Jer ti testovi, to može da nabuba svako. Mislim, tako da tu nije, to je loše. Samo traži reprodukcije znanja, ono što deca dobiju tim. Ali to nije od sada, to je od pre dosta godina. Ti testi ne traži se primjena onog što su naučili, nego samo da reprodukuju ono nauče, što su isti radni kristovi. Ja sećam čerke koje su već ohoho završeni ljudi su polagali po nekim tim testovima, koji su sve naučili što tamo piše i odatle su bila pitanja malo izmenjena i to je pasivno znanje, to nije ništa. Tu je problem. A to što se desilo, pa gledajte, ja ću sad reći možda jeres, nešto, možda ovo se nekom mnogima neće dopasti, što svi nadigli galamu. Šta je ministar tu mogao da uradi? Pa bilo ko da je bio ministar, jel si ukrala ta žena već koja je taj test stavila u grudnjak i odnela napolje? Pa to se i meni kao ministru moglo. Otkud ja znam šta ona nosi napolje? Pa nisam ja policajac. Nije u tome stvar. Stvar je u reformisanju našeg obrazovanja. To je problem obrazovanja, a ne taj test oko kog se nadigla tolika galama. Da, i sad kad ste spomenuli to da jeste problem u obrazovanju, imamo stručnjake, dakle imamo pametnu decu, završavaju fakultete, a opet svi nekako kude taj obrazovni sistem, pa kako onda sva ta deca se upisuju na te vaše fakultete, završavaju fakultete, postaju stručnjaci i odlaze u druge države gde to svoje znanje primenjuju. A neprekidno imamo tu priču kako je naše obrazovanje grozno, kako loše, loše, zavisi odnosu na što ga merite. Uporede nas sa nekim državama, evo i koleginice. Pa ajde se poredimo sami sa sobom. Pre 30 godina, kako je 40 godina, mnogo strože kriterijumi su bili. Ja kad sam studirala, to je opet bilo dosta davno, kriterijumi su bili neuporedivo stroži nego sad. Znači, neuporedivo. I pored toga se naša mlada deca uspešno bore napolju. Zato što, verovatno, smo neki narod koji je prirodno inteligentan, pa se u svakoj situaciji snađe, a i podloga koju dobiju ipak još nije tako katastrofalno loša, mada ja kao profesor moram da vam kažem da sadašnje generacije i generacije koje sam ja imala pre toliko godina se razlikuju ko nebo i zemlja. Po znanju koje donose, po odnosu prema studijama i učenju. Da, imamo nekoga na vezi. Halo, dobroveče. Dobroveče, pozdrav iz Radnog Sela. Dobroveče. Ja se izvinjavam, moram vam priznat, ne pratim od početka, jer su mi unuci tih, pa sam se s njima zajedno i sad sam ušao. Dobro. Pogledajte, draga voditeljko, ovo je čist dokaz kad ja govorim o našoj građanskoj svijesti. Niko da se uključi u emisiju ovako važnoj temi. Žao mi je što se u vašoj gošći suprostaviti. Ja ne optužujem ministra, ali on je morao, on je znao gdje se štampaju ti za ovu maturu, to što je sve bila čitava fortutma. Za daleko manje propuste ljudi podnose ostavku u normalnom svijetu. U normalnim obrazovanjima, znam, imam brata u Holandiji, živi i znam, tamo djeca do 8. razreda već znaju i pripremljena su šta će biti. Međutim, kod nas je samo da izbacimo ga iz osnovne škole, gdje su nastavnici apsolutno nezaštićeni. Njima učenici rade šta god hoće, a ljudi ne smiju da ne bi ostali bez hljeba, ne smiju da se suprotstave. O tome ne govori ni sindikat obrazovanja, nego samo štrajkuju kad vide da mogu, da će im Dinkić dat neki dinarčit. Mislim, opšta konfuzija u društvu, sramota i bruka. Mjesto da jednom podvučemo crtu i kažemo, ajmo ljudi, ko sav normalan svijet, da krenemo od ove generacije naprijed pa da vidimo šta se uraditi može. Ja vam se zahvaljujem, želim vam svaku sreću. Hvala i vama što nas gledate i što ste postavili pitanje i ovaj gospodin koji nas redovno gleda iz Ravnog Sela je dobro primetio, a ja to isto primećujem, da kada tema nije toliko usko politička,
kao da nisu gledalci zainteresovani da postavljaju pitanja. Pa zato što su već istrenirani da slušaju samo politiku. Pa to je ono što sam rekao. Tema o nauci, tema o kulturi, pa to je ono što vam sve vreme govori. O zdravstvu. Znate, kad 10 puta ponovite nekome neku priču, 11. put on počne da je priča sam. To je i ovde slučaj. Dakle, o politici se u ovoj zemlji priča već godinama. Mi ne pričamo o pravim stvarima. Da. Politika treba da je nešto što se tu negde dešava, da oni vode ovu državu, to je normalno, ali kad stvari normalno teku, vi se ni ne okrećete da vidite a šta je to što nas vodi. Međutim, pošto ovde u svemu drugome haos, osim u politici... Pa evo sada se nas možda... Ne, vaš gledalac je potpuno u pravu i on je rekao ono isto što sam i ja, u obrazovanju je problem, u kompletnom obrazovanju je problem. Nije problem taj prijemni ispit za mene. To da li ministar će podneti ostavku ili neće podneti u razvijenim državama, to zaista se dešava. Takve stvari, postoji objektivni deo krivice. Imali smo mi afere vezane i za neka druga ministarstva, pa niko od ministara nije podneo ostavku, ne samo ovoj vladi, nego i u ovim ranijim vladama. Izgleda je najteže od svega podneti ostavku, pa se onda zbog toga rekonstruiše vlada. Sećam se da je Labus podneo ostavku. To da, to jeste, da. Ipak se desilo. Da, ipak se desilo. Ali evo, na primjer, da sam vas negde na početku emisije pitala da date ocenu sadašnje Skupštine grada Novog Sada, pretpostavljam da bi se usijali telefoni i da bi gledalci zvali, jer se verovatno se sećaju vas kao odbornice u Skupštini grada, gde ste bili vrlo aktivni u diskusijama i u tim replikama sa predsjednikom Skupštine. Dakle, kako, evo, da vas pri kraju emisije pitam, kako opšte ocenjujete i Skupštinu grada Novog Sada i celu atmosferu u gradu, kako bi danas diskutovali da ste odbornica u Skupštini grada? Šta je najveći problem po vama sada u gradu? Pa mislim, prvo problem je što se nije pomaklo ni za jotu od vremena kad sam ja bila u odbornik, niti u ponašanju odbornika, niti u nekoj promeni koju ja vidim u ovom gradu. Dakle, ja ne vidim da se išta dešava u pogledu neke perspektive, da se otvara neka fabrika. Jedino što je isto, to je exit. Koliko tu grad može sam? Koliko to ipak zavisi od situacije u državi? Pa naravno da je to povezano, ali gde neka pokrene Novi Sad koji je bio nekad, što bi rekli, metropola, što je privredni centar je bio Novi Sad, imao onoliko fabrika, Vojvodina se stalno busa i jeste, da je bila najrazvijeniji deo Srbije, nažalost više to nije očito. Ajde odavde neka poteknu neke ideje, evo sad je nova vlast. Neki projekti, neka evo sada da apelujemo na gradonačelnika, na predstavnike vlasti, da evo, da oni pokažu svojim primjerom, da pozovu stručnjake, da pozovu stručnjake ono što je potrebno sada, profesorka, u ovom momentu kada mi dobijemo taj datum, a valjda ćemo ga dobiti svi, verujemo i hoćemo da verujemo u to, onda će verovatno grad u Novom Sadu biti potrebni stručnjaci, ne toliko političari, predstavnici političkih stranaka, nego stručnjaci koji će raditi na projektima sa kojima će grad Novi Sad aplicirati i onda ćemo dobiti novac. Nemojte da čekamo, molim vas samo da... Evo sad odmah, evo neka ovo bude apel na gradonačelnika i na predstavnike vlasti, ali mi već sada možemo da apliciramo sa projektima. Mi to znamo da grad Novi Sad nije aplicirao ni sa jednim projektom, možda umeđu vremenu sa nekim, ali to je za grad Novi Sad, da su neki gradovi, poput ja znam gospodin Novikov kad je gostavao, da gradovi protiv Bosiljegrada ili ne znam nija nekih tamo u Južnoj Srbiji su sa više projekata aplicirali za sredstva predpristupnih fondova Europske unije nego Novi Sad. E pa sad možda je neko i aplicirao, možda je politički prošao. Možda zato što nije imao stručnjake, nego su se političari bavili projektima. Možda je politički nije prošao. Možda je bio, ja ne znam. Ali ovo, ja mislim da je ovo dobra ideja. Da li se slažete da je to dobra ideja, da nekako možda, evo i vi da inicirate naučni radnici grada Novog Sada, da hajte da vidimo koji su to projekti koji su potrebni za grad Novi Sad, kako mi zajedno možemo da pomognemo ovom gradu da se pokrene nešto.
Jer opet ne može ni samo gradonačelnik sam da pokrene. Ja se slažem da gradonačelnik ne može sam, ali onda očekujem da gradonačelnik ima sluha za to. Znači da kad mu se da ideja, ne pređe preko toga zato što... Da li su nuđene neke ideje gradonačelniku? Ja ne mogu da kažem da jesu, ne mogu da krivim čoveka pa da kažem jesu moje gomilu ideja. Od strane stručnjaka kojih ima u Novom Sadu, Novi Sad je fakultetski, univerzitetski grad, je li tako, mislim, imamo toliko stručnjaka iz različitih oblasti koji bi mogli da osmisle neke projekte koji bi značili za Novi Sad. Novi Sad ima dosta tih međunarodnih projekata, ali za koje apliciraju sami kao naučni radnici. Kao naučni radnici, ali nešto što bi bilo za grad. Vezano za privredu, za to mora da ima sagovornika u gradskoj vlasti s kojim bi o privredi mogao da se... Dakle, i predstavnika gradskog veća. Apsolutno. Na gradonačelniku, zato je gradonačelnik, da okupi stručnjake iz Novog Sada pa da izloži šta mu je ideja. Planove, ideje, šta bi trebalo, šta je Novom Sadu najpotrebnije. Naravno. Ja u Novom Sadu na univerzitetu su ljudi apsolutno spremni. Ja poznajem svoje kolege koji nisu... U interesu svih nas koji živimo. Pa naravno. Mislim, kad je struka u pitanju, ljudi nisu partijski obojeni ni ovako, ni onako. Zaista nisu. Ja mogu to za svoje kolege da garantujem. Prema tome, neka nas pozove. Dakle, evo, pošto polako moramo da završavamo ovaj, hajte da i završimo tako da nije bitno ko pripada koji stranci, da je ovaj najbitnije da stručnjaci nekako se više angažuju, da ih političari više angažuju da bi se pokrenula ova država i da najzad dočekamo taj bolji život. Da, apsolutno. Da. Hvala vam što ste večeras bili u emisiji Gošća i pretpostavljam da su gledalci gledali, ali pošto nije bila tema neka politika... To je najinteresantnija tema, nažalost, ljudi su izgubili odnos za toga. Ne znaju šta da pitaju. Izgubili su odnos za toga i to je ta depresija koja ja stalno pričam. Očigledno da ne znaju šta da pitaju. Ili je možda nekada kada govorimo o nekim političkim temama, onda pitaju... za platu, za cene i za druge stvari. Ono što ih najviše muči. Hvala vam još jednom što ste bili gošća. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste gledali večeras emisiju. Naravno, možete pogledati reprizu sutra u 20 sati i u ponedeljak u 13 sati. Ostaje mi samo da vam poželim laku noć, da uživate u ovoj lepoj letnjoj noći i naravno da provedete lepo i ovaj letnji vikend vi koji ostajete u Novom Sadu. Laku noć!